Vrh. Izađi. Gusenica. Pa onda. Tu se sad ne vidi. Ovdje je ukovrđano. To kad raskovrđamo. Da vidimo šta sve ima unutra. Kakve su sve zelene, ne vide se. Ne vide se, jel ga mižu? Kako ti nju da poprskaš? Ovo što je ukovrženo. Da li su ovo lisne vaši, štitaste vaši? Neke vaši jesu. I sad, plod je tu, plod je već crn, šta s ovim raditi? Znači ja dođem i ovo otkinem, i otkinem ako treba i sve ovo, znači sve ovo i ostavim ovako. Ostavim plod, lisna masa će biti tamo, pored druga koja izlazi. I preskačemo nekim insekticidom ili šta već treba. Ali ovo, proći cijelu njivu ovako. Trebali smo možda pre. Ovo je... Pa nije truh, čeče, ovo ti je od ovoga, nije otpao, da, ali nije truh, nije otpao cvet, evo ga. Bez hemije.